Jedan od najiskusnijih i, kako sam kaže, najstarijih proizvođača peglane kobasice, Predrag Stanković Mrnjak, objašnjava zašto je cena peglane kobasice skočila. Jedan od razloga je, kaže, i što je za kilogram peglane potrebno uložiti bar 7 sati, kao i da je skinete i ponovo zakačite, da se suši na promaji bar 40 puta, dok ne dobije pravi oblik i teksturu peglane. Najviše se kupuje za kod profesora, za kod lekara, za kod sudiju, za, eto tako da se završi neki posao. Znači, ljudi će prestati da kupuju, ali stvarno cena od 5000 po meni velika, međutim, ja više ne mogu da je proizvedem za 5000. Znači, kad kupim meso, ja plaćam to meso 1270 dinara po kilogramu. Znači, za jedan kilogram tih peglanih kobasica meni je potrebno 3 kilograma mesa. Znači, pored tog mesa, znači, za jedan kilogram tih peglanih kobasica potrebno je 15 onih ljutih papričica. Ta ljuta papričica je otišla na 15 dinara po komadu. Znači, to je to. Crevo koje punimo ovu peglanu kobasu je goveđe prirodno crevo, goveđi pajtan. Znači, on je prošle godine bio 600, 800, sad je 2800 dinara. A u jednom onom pajtanu možete napuniti 19 do 20 kilograma sveže peglane kobasice. Ulaganje u poljoprivredu bilo bi značajno s obzirom na manjak sirovina, dodaje čuveni pirotski kulinarski majstor poznatiji kao Peka Mrnjak. Treba se vratiti poljoprivredi uz pomoć države. Država treba da napravi taj instrument da znači, dobiju ljudi koji već znaju sa stokom. Zabe da damo mi nekim mladim ljudima koji sede po cijeli dan u kafiću kad oni ne znaju šta je koza, šta je ovca, jel tako? Znači, treba dati onima koji su već imućni, kao što je rekao da car Nikola u Crnoj Gori delio žito. Koliko ima žita kući? Pa 100 kila, daj mi 100. Ti koliko imaš? Nemam ništa, ne daj mu ništa. Ti koliko imaš? 500 kila, daj njemu još 500 kilograma. Znači, treba dati onim ljudima koji su spremni za to. Ja sam imao sreće, par godina sam kupao ove koze od onih koji su hteli da budu kozari, pa dobiju po stotina koza, onda ih hrane sve dok ne padne prvi sneg. Ranije je pravio i peglanu od lososa. Kaže, ne isplati se. I napravim tu kobasicu od lososa. Znači, to je bio čef. Nema problema koliko je skupa, važno se ja njima revanširam za to. I jedan deo koji je ostao ovde, dao sam da probaju levo, desno, drugarima i tako. Znači, ne mogu da prodam. Da mu kažem da ta kobasica košta 150 eura, treba da izgubim prijatelja, je tako? Ono, neko kad kaže da je pravio kobasicu od magarećeg ili konjskog mesa, to je pravi magarac. Taj, znači, ne zna rad sa mesnom. Znači, kod nas je počelo da to kad odem u manastiru da mi kalavuđeri uče da treba da imam decu, oni nikad nisu videli žensko, ja imam četvoro. Znači, to i to. Znači, konjsko i magareće meso mogu da traju 9 dana, 10, ali 13 dana ne mogu da traju. To su dokazale knjige, nauke. Ljudi su na tome doktorirali i treba ispoštovati to. Kafana čiji je vlasnik rezervisana je tokom sajma peglane kobasice. Stanković kaže da gosti iz Bugarske nekoliko meseci unapred rezervišu mesta i uvek se traži stolica više, potkovica više, ali i koja čašica rakije.